Mašina. Čekaj, evo ga. I da snimiš vatru. Da. Evo, Peđa zatvara. Pali se vatra. Kompjuter za aždaja. Evo, piše, zmaj. Nije. Dobar. Jel' dihtuje? Ma, to nema veze dihtovanje. Ovo je inače majstor, a ovo je stručnjak koji će sada vlasnik, a šta je? Pokrene mašinu. Ide vamo, dimi na konta. Pa to sad dok se... Jesi izbacim? Ajde. Frost booster. Ako ti na roko šta do naših tečera ti ti roko. Ovo je sasvim dovoljno ovako po jedna da gori plamen, samo treba ovim plamenom da gori, da ga ventila topli vazduh i sasvim to je to gori. Kompletno mehanizam, to se ti nije. Može da se... Ajmo da napravimo radnju da vozimo traktor. Šta sve Srbi neće izmisliti? Ne, sasvim. Nek radi, neki teren napoli. Nek radi, napoli. Baro ne.